Pa da, rečeno mi je da napravimo zapisnik da se vam preda. To mi je rekao koordinator Zoran Jovanović. To su 4 kutije. A šta ste mi dobili sad ovu zamenu, Kleksan? Nije nego fragment, to je treća vrsta. A fraksipari nema gore? Pa danas su dali obaveštenje, ali usmeno, da će stići ono toku nedelje, ali... A od kad nemate? Pa uglavnom smo imali, da se nalazili i pozivljivali i tako, i izdalo je od Feniksa, a ovaj novi dobavljač nema, ali evo sad su dobili. U Srbiji kažu da nema... Nema na nivou zemlje, da. Dobar dan, Marina, izvod. Ćao! Marina, to je, to je. Pre neki dan su zvali nekoj trudnici, bilo potrebno. Jeste, to što Marina, ni dom zdravlja nema. Nemaju gde ni da kupi. Bolnici još i pošalju nešto, a domu zdravlja mnogo manje. Evo, Jelena, sad i ovo. Pa jeste vi naručivali ranije neku količinu? Non stop se naručuje, ali ne stiže. I nema? Evo, sad su prvi put poslali velike količine, tako da se konačno... To je zamena? To je tri vrste, znači istog niskog molekularnog heparina. Znači, samo mi taj nismo koristili do sad, ali se nestašica svih ostalih. Ovo su ljudi koji se razumeju, poslali dve kutije, poslao ortoped. Ovo malo pre kako sam odlepljivao, zalepljeno bilo, to su 0,4. Dve je dala gospođa ona, ja je tako pišem, pošto neće. A ja sam dao direktoru neke kutije, ili on prosledio to, to ili nije? Glavna sestra je donela... Da, to sam ja u petak dao. Znači sve tu. I ovo gde prosleđujete, ginekologiji ili COVID? Gde traži? Pa prosleđujemo u COVID-u, prvenstveno njima. A te pacijentkinje, one se leče u domu zdravlja preko dispanzera za žene. Ali ni oni, oni baš dugo nemaju. Pa znam da su zvali hitno, ali ja sam ipak teo institucionalno donesem ovde, pa kome vi odlučite. Pa sad možemo da damo i ko god izrazi žene, pošto je konačno stiglo. A gde je to što ste dobili? Tu je stigle su originalne kutije. Stiglo je 1800 ampula, znači 280 kutike. A ovo kako se koristi? Po jedno dnevno kako sam... Pa zavisno od sredine, od bolesti, znači profilaksa. Može nekome dovoljna jedna sireta, a nekome dve. Znači da stavile Ani Pres. Ja sam stavila Neše Polovića, nagradi Ani Pres, da, donacija, da, odnosno praksipare 0,4. Negde neka bude zapisano da su dali Piroćanci, građani, nismo mi kupili. Znači, donacija građana Piroća. Donacija građana, naravno. E, tako. Što je baš lepo i human. Baš je bila teška situacija i dalje je teška, ja se samo plašim da nije ovo privreme. Da potpišem, samo da vidim da će... Gde potpišem? Može ovde predao, a ja sam ovde napisala preuzela za opštu bolnicu. To je to. Hvala lepo. A vama hvala na ljubaznost.